Opa! Opa! I dobrodošli ljudi u još jedan klip. Danas radimo nešto malo drugačije. Danas ćemo da reagujemo na mog burazera Toška. Toško je moj moderator na streamovima. Znaju ga ljudi koji dolaze na streamove. Znači ljudi da znate, on je Pop Smoke wannabe. Želi da se probije u našoj muzičkoj industriji sa burazerom Jođom. Tako da kao što možete vidjeti ovdje je Toško X Jođa. Oni su ti kombo kao Vojaže i Nući. Tako da danas sam odlučio da reagujem na njihove pesme. Izbacili su dve nove pesme. Gledajte, izašli su pre mjesec dana i pre 2 nedelje. Ja sam trebao da snimim ovaj klip ono malte nekad su izašle te dve pesme, ali jebi ga. Znači nisam bio u prilici, tako da unlucky. Inače kao što možete da vidite, njegove pesme su mi bukvalno donacije. Prvo zato što su mu do jaja pesme, realno. Poslušat ćemo nekoliko njegovih pesma u ovom klipu, a i drugo, nema copyright. Tako da, boli me kurac laganica. Vi bacite lajkicu i ajmo da krenemo da reagujemo na njihove pesme. Prvo ćemo da krenemo ljudi sa njihovom najnovijom pesmom, a to je Toško šalje turu. Ljudi, evo ga Toško, ne seri. Gle frizuricu. Ljudi, ko ima bolju frizuricu, ja li on? Čiji je bolji kat ovdje sa strane? Moj ili Toško? Ajmo da vidimo ljudi, znači, ulazimo. Toško. Opa! Ne pitaj kume šta je kumu. Ne pitaj kume šta je kumu. Znači, ipak se iscimao da nađe neke tako lokacije po Crnoj Gori. Inače, on je iz Crne Gore. Dobro, nice. GG za sada. Sviđa mi se ovaj font dole i mnogo mi se sviđa kada u spot ljudi ubace tekst, zato što ja prvi nikad ne razumijem što ljudi pričaju. Ja se više nekako fokusiram na muziku, kako zvuči sve to. Tekst mi je ono slaba strana, tako da, ajde idemo. A zašto birao sam drugu? Kad stalno ona je na umu. O, idemo bre. Ne seri. Znači, to je ovo što je pisao na streamovima. Znači, oni su meni na streamovima spojlovali šta će da budu pesmi. Jebaću ih usta. Znači, svi će da izgube moderatora i dobit će ban. Voli da se kiti, brate. Znamo Toško da voliš da se kitiš. Znamo Toško. Dijamanti su za vratom. Alo? Opa! Nije lošo. Dobre. Brate, ovo je doktorski bilo, ovo je bilo doktorski. Ti sanjaš? To. Dobar. Vidi ga Toško, a? Vidi ga Toško, jebate, idemo. Ne pitaj kume šta je kumu, a zašto birao sam drugu, kad stalno ona je na umu. Proti, dobra je pesma, znaš? Bez zajebancije, dobra je. Iako ono, klasika njegova, autotune i sve, ali dobro je, meni se sviđa, brate. Dobro je sastavio tekst, on u svakoj pesmi ima do jaja lyrics. Baš mu ono jebe kevu. Sve što on piše u pesmama je nerealno u njegovom pravom životu logično. Odlično je za sada, sviđa mi se. Evo ga, čekao sam ovaj deo, ovo je stavio bio na story. Gledaj, slušajte kako je rekao, nije mi sve jedno. Znači nije rekao nije mi sve jedno, nego nije mi sve jedno. Jeste čuli? Nije mi sve jedno. To je malo sjebao u postprodukciji, znači ja mogu njega da učim realno da bude postproducent. Tako da nije mi sve jedno. Daj, rekao je levo desno. Ček. Jeste čuli? A čekaj, a što je ovo stavio, brate? Pitanje za Toška, kako nisi čuo da si rekao levo desno? Mislim, ne znam, možda on ne zna u real life-u da kaže š. Inače, peva bi sad uz njega, ali ja ne mogu da pamtim lyrics, to znaju ljudi sa streama, tako da... Inače, ako želite da budete na streamovima, na ovom kanalu streamujem svaki dan ljudi, tako da pratite storije na Instagramu. Opa! Opa. Mora mama, znači Balkan mama i sve. Opa!
Za ljudi koji razviju, ovdje rekao da je ovaj zvuk, slušajte sada ovaj... O, kao to je on napravio sa ustima. Kako je on to napravio? Sa ustima, kurac moj, brate. Ne pitaj kume šta je kumu, a zašto birao sam drugu, kad stalno ona je na... What the fuck, brate? A zašto birao sam drugu? Na kontu prelio čašu, gle, brate. Pola Balkana nema šta da jede, pije i on preliva ovde, kurči se. Čemu kurči, brate? Nema da ti lupim tu dandaru po to i kosici pop smokovskoj. Dobro, sad se ponavlja. 2 minuta traje, jebote. Postaje mi tesno. Znači ljudi, konačno sam čuo ovu pesmu Toško šalji turu, čekam 2 nedelje, nisam htio da je čujem zbog ovog klipa da bi imao onako iskrenu reakciju. Evo, konačno sam je čuo i dobro je, brate, uradit ćemo ocjenu. Da li da uradimo onakvu foru kao Baka što radi, brate? Ajde iskopiramo Baku, koga jebe. Znači ljudi, uradit ćemo upravo sada kopiju Baki Prasite kao što nekada radio ocjene. Full kopija, zero samostalnosti. Čemu? Toško šalji turu, ocenjivanje. Znači, da imamo za frizuru. Frizura, brate, šta da mu damo od 1 do 10? Frizura... Kao, gledajte, ali ne... Znate šta je fora? Slušajte sada. Da li vam frizura deluje kao njiva? Pogledajte ovo. Koja je razlika između ove kose i njive? A s obzirom da to nije loša stvar, znači podržavamo svi naše seljane koji se trude na njivi i zbog kojih imamo šta da jedemo, tako da full respekt za Toška. Toško podržava seljake, tako da za to 10. Idemo dalje. Za ono generalno spot potrudio si sve, iako ja sam mu rekao da svaku pesmu novu koju izbacuje i za koju onako misli da će da bude do jaja, da se potrudi da snimi spot, zato što ljudi u današnje doba ređe će da slušaju muziku bez spota nego sa spotom, tako da mnogo znači taj spot jer ljudi više gledaju muziku nego što je slušaju. Za spot 10 zašto se potrudio, to je full respekt, to obažavam. Ima, brate, onaj kadar što preliva, prelivanje viskija 0. Znači 0. Inače da, pošto je donator, on je meni donirao 50 evra, donator dobio odmah 10 bodova, normalno. Što imaš? Da, pevanje, evo ti, ja ocenjujem pevanje, ja ocenio sve sam pevanje. Pevanje, brate, 10-kica, sviđa mi se isto, tekst isto 10, s obzirom da nije poznati da je ono u početcima ti neki predobro zvuči, zato što ja bi iskreno mogu da zamislim ovo da pevaju Nući Vojaž, samo je problem što on i dalje nije poznat, ali kad bude bio, vidjet ćete. Šta još jebate? Outfit, da li da ocenjujem outfit? Šmekirica, neki cowboy style, nije ovo cowboy style, ne znam šta je ovo, brate, ali neka mu ide 10 kako ga boli kurac, za more iza njega pogledao, znači more, 10, to je to što se tiče ovih ocena da imam, znači 10 plus 10 plus 0 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10, valjda sam dobro sve sa 8, to je 8.75. 8.75 je ocena koju će da dobije moj brat Toško. Odlična ocena, znači uništava ga prelivanje viskija ili ti kurčenje u prevodu. Idemo na sledeću pesmu. Inače, pre nego što krenemo na Jodžu, pokazat ću vam Toškove pesme, po meni najbolja, brate, divlja. Evo gledajte sad ovo. Slušajte ovo legendarnu pesmu. Ja. Samo što nema spot, problem je što nema spot. Pa kaže, pa, ona je divlja. Zašto nikad nisam vidio kako to radi mrda gore dole nezvano. Oko vrata zlatom skupo sve Dior. Ne znam kako da je. Stvarno, nestvarna je, ona u 3 puće. Šuri pesmu. Zovem, kaže doći će Blej, sa mnom do 5, sutra kući nema je, al ne znam gde. Predobro radio. Vidite, predobro radio ovo. Znači nisi dama, isto šuri pesma, evo ga Toško Šmekerica, pogledajte ovo. Mala. Ajde sa mnom na partana. Nisi fina, nisi dama. Ja, dobro je, jebik evo. I dok vrtiš i dok slamaš, nemoj nikada si stala. Inače, napišite mi u komentarima koja vam je najomiljenija pesma od svih ovih što ćemo vidjeti danas u klipu. Gledajte sad ovaj deo, spremite se sad. Gledajte šta je ovo? I kad sam tu me smara, i kad nisam tu me smara. Ne zanima je priča, hoće samo da se...
Koliko je dobro, brate. Mnogo dobar deo, mnogo dobar deo. I moram da vam pokažem još jedno. Evo, imaju dosta pesma, ali moram da vam pokažem i Toško folira. Ova pesma šuri. Vidite kako on to iskomponuje. Inače, on sve radi sam. Znači, on piše tekst, on komponuje, on sve smišlja lik. Komponuje, god je Mozart. Svaka čast. Folira da gori jaje, sa tobom se stvorila je. Slušajte ovu pesmu. Na meni noćima je, baš je dobro stoji Kada sve mi daje. Folira, kaže da gori od mojih dodira. Tamno ko sa tamnim očima i kad nije ozbiljno. Ovo mi inače zvoni na ne znam koliko je, da, od 1 do 5 eura. Ona me demolira, crne štukle haljenica tesna. Odmah kaže mi da gori pesma, ja za sebe ne znam. Sve do jutra neću biti trezan, crne štukle haljenica tesna. Ne znam da je našao ovu liku show, vjerojatno neka random slika sa neta i samo je dodala je efektivno. Popila je pola stola nikad trezna. Folira da gori jaje, Sa tobom se smorila je, a je. Na meni noćima je, baš je Ljudi, napišite mi u komentarima da li hoćete da Toško i ja uradimo duet. Znači da napravimo duet za leto, taman. Ljudi, morate mi kažete pod hitno. dobro stoji kada sve mi daje. Folira, kaže da gori u mojih dodira. Tamna ko sa tamnim očima. I kad nije ozbiljna ona folira, cele noći lomila, mila sa mnom volira. Ali je dobro, a? Flašu Jacka popila. Pogledom demolira, A? mene je molila. Pa. Predobre pesme. Ljudi, konačno prelazimo na Jodžu, to je najbolji drug Toškov, tako da radili su zajedničke pesme. Pokazat ću vam ovu pesmu nakon što čujemo njegove 3 pesme. Odlučio sam da u ovom klipu pustimo njegove 3 pesme, pošto imaju nekoliko pesama, ali ne mogu sad, brate, da pravim klip od sat vremena. Ništa, ajmo da vidimo, ljudi. Prvo ću da vam pustim pesmu Habibi, da vidite o čemu je reč. Znači da vidite koga ćemo sada slušamo. Ja nisam čuo pesmu Anđeli, iako piše da sam ovdje krenuo, ali nisam, ne znam zašto. Ovo YouTube nekad jede govno. I Jodža ima da jaje pesme. Tako da slušajte ovo sad. Ova pesma, bukvalno, ovo da je pevao Nući, brate, ovo bi imalo 30 miliona pregleda. Garantujem vam život. Slušajte koliko dobro. Ova mala mnogo gleda me, glumi da se ne da pa misli da će da predam se. A ja jurim samo legalne, grad je kriminala pa ne dam da me iznenade. Habibi, mogli bi se videti na bini. Pa predobra, brate, predobra. Samo da zaviri. Kači me na storije, pola litra polije, pa moli me da volim je. Mnogo dobro, da. Inače, Jodža, ako gledaš moj klip, nemoj da copyrightuješ ovo nekad u budućnosti. Znači, nemoj nikako da se copyrightao. Kakva magija, nerazdvojiva smo karika, bam! Mnogo dobro prelaz. Tako da, ljudi, to mi je to uglavnom što se tiče Habibija. Ajmo, ljudi, da uđemo u Jodža Anđeli, da vidimo šta se ovdje dešava. Ja nisam čuo uopšte Jodža Anđeli. Nema više anđela, vreme je za vukove. Nema više anđela, vreme je za vukove. Ok. Opa! Moji anđeli nastaju, đavoli neće da prestanu. Ako padam nek mene jure. Gle ovdje što neko gleda. Čemu to olo? Jodža, pazi, buraz. Pazi, vrebaju hejteri, gle ova. Bože, molim te samo da ne umrem. Daleko sunce mi bezbedno. Mislim da sam opet pretero. Da, inače, pretpostavio sam da ova pesma nekako onako, ne tužna, brate, ali kako da je opišem, ne znam, nije hype. I zato sam teo drugu da je stavim, da je slušamo drugu, iako je ona izašla pre Šalje turu od Toška. Ja drugačije ne umem. Kako je rekao je? Ja drugačije ne umem. Bukvalno tako je. Bože, molim te samo da ne umrem. Čekaju me braća tu ispred stana. Opa! Iza nas su bitke i mnogo rana. Ispred nam je vodka i mnogo mana. To je dobro. Iz Milana. A šta ću sada kada majka mi javi se? Pa mi kaže sine vrati se, stravim se. U džepu mi je soma iz navike. Da uzmu pevači kad se napijem. Šta rekao? Da je soma iz navike da uzmu pevači kad se napijem. To kaže. Da uzmu pevači kad se napijem. Nisam slušao samo šta priča, ja slušao kako zvuči ovako. Predobro zvuči. A moji anđeli nestaju,
Zavoli neće. Da, napišite mi u komentarima, to me iskreno zanima, bez jebancije. Ja se to pitam da li nešto nije u redu sa mnom ili postoje ljudi kao ja. U većini slučajeva ja više slušam kako to sve ukupno zvuči, znači kako je muzika, kako on peva uz nju, sve onako kao skup, ali nikad se ne fokusiram na tekst. Znam da većina ljudi koje poznajem su u fazonu samo tekst. Ja ne znam, nekako se ne fokusiram na to, nego se fokusiram ovako na muziku i sve. Napišite mi koji ste vi fazon, ovi što su za tekst ili za muziku. Da prestanu, ako padam nek mene jure. Bože molim te samo da ne umrem. Daleko sunce mi bezbedno. Mislim da sam opet pretero. Ja drugačije ne umem. Bože molim te samo da ne umrem. Išao neka gitarica, a? Neka španska gitarica. Taj fazon. A noći neće da mi oproste. Opa, dobro iskomponovano. Rekao je Toško, ja mislim da je on rekao, pošto on ovo radi, ja mislim muziku, tako. Da imamo Jovan Jođa Radulović. Što su sad stavili ovako? Jovan Jođa Radulović. Nije samo Jođa. Vuk Tošković Toško. Da, on je radio neki... Ne, a muzika Jođa. Ne, meni ništa nije jasno, brate. Nema pojma, ne razumijem se, brate, šta je razbor, šta je Mixpass. Ja to ne znam, znači nisam ono muzičar ljudi, ja sam YouTuber, najjači, uskoro ljudi idemo do 10k, tako da bacite taj sub i like ako vam se sviđa kontent. Toško je rekao da je iskomponovao ovo kao Mozart, tako da... Dobro, baš dobro znači, majke mi. Stigao me život koji živim još odavno. Ja sam tu sad bebe, ali to je ilegalno. Ne miriše mi cvet što posadili smo davno. I tamnimo list od kad sve se bolje zna. Moji anđeli ne staju. Ovo je mnogo dobro, ovo je pa dobro. Neće da prestanu. Ako padam nek mene jure. Bože molim te samo da ne umrem. Brate, što se ja izgrbavim ovoliko kada sedim i radim klipove? Gle ovo, treba sedim ovako. Ovako sedim. Aj sad radimo reakciju. Daleko sunce mi bezbedno. Mislim da sam opet bolje ovako, pretero. Ja drugačije ne umem. Bože molim te samo da ne umrem. Ne mogu, to je to, brate. Znaš da mi se mnogo sviđa pesma. Ne znam koja je bolja, napišite mi u komentarima. Znači, napišite sve u komentarima. Morate napišite 70 komentara. Da li vam je bolja Šalji turu ili je bolja Anđeli? Koja vam je bolja pesma, glasite u komentarima. Neću ja sad njih da bude takmičenje ko je bolji, brate. Oni su dva drugara i oni zajedno ovo sve rade. Lično ja šta bi slušao ovako sam da puštam, ja mislim Anđeli, a ovako na streamu i to, ili kad bi onako teo malo hype i ovaj pušta Šalji turu. Brate, daću sve 10 odmah. Znači, muzika, 10, tekst, 10, pevanje, 10, slika, 10. Njegova finalna ocjena je 10 kao što vidite. Sve mi se sviđa, nema ništa da je loše. Odlično, on se makar ne kurči kao Toško je. Jođa je klasa, Toško je kita. Tako da, za kraj klipa Budala Balkanska. To je pesma koju su njih dvojica uradili zajedno. Toško X Jođa, Budala Balkanska. Ajde vidimo. Toško. Ja hteo bi kad budu pucali, Da ostanemo sami, da ti priznam draga kaka. Inače, ovo je Toško, ovo je Jođa. a ona odmah bi to večer rekla mi Da odavno je znala da sam Budala Balkanska. To je to. Čuli ste, ljudi moji, ovu pesmu iz mog klipa, onaj klip za donacije. To je ta pesma. Odavno je znala da sam Budala Balkanska. Joj, kakav sad sija mi na ruci. Evo ga sam, Šio sam evo ga. dva ovakva sinoć na žurci. Mene sranjaju, čuvaju me vuci. Majka često zapita se što me nema kući. Vjerujem se da znam šta si radila ti ranije. Ženama sam kazna, ajde zato noća strani me. Penjem se na šank, niko više ne zna šta mi je. Opet lomim čaše, braća bi da vade prangi. Jer teo bi, kad budu pucali, Da ostanemo sami, da ti priznam draga kakav sam. a ona odmah bi To večer rekla mi Da odavno je znala da sam Budala Balkanska. Da nisam sa Balkana možda bih i bio veran. a baš me Bog Nije pogledao to, Toško. Mislim se slamaš lako pogledom. Toško. Prolazi vreme, ali ljubav nikada. Šta mi samo radi? Đavolica u štiklama. Evo, pustit ću ovako dok radim odjavu. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip. Obavezno zapratite Cunex, zapratite njih dvojicu na Instagramu. Stavit ću tišina. Stavit ću njihove Instagrame ovdje negdje, tako da zapratite ih, podržite ih. Predobre pesme imaju s obzirom da nisu poznati sve, tako da bacite maksimalnu podršku. I nadamo se da će njih dvojica da postanu novi vojaži nući. To bi bilo to. Nadam se da vam se svidio klip. Napišite mi u komentarima da li vam se sviđaju njihove pesme i da li su vam njih dvojica gotivni. Vidimo se u sljedećem klipu, a do tada, poz. Vidimo se.